Koji period obuhvata ova likovna kritika? Na neki način tekstovi koji su napravljeni na ovaj izbor je negde od 1975. godine pa do poslednje izložbe. I kažem, to je otprilike prema autorima. Svakako treba tu, kao što je bio prisutan Milić od Mačve, Marko Čelebonović, Mihajlo Petrov, vrlo neke značajne ličnosti, ali i kolektivne, zajedničke izložbe, nešto što je obeležilo likovni život grada. I to je ono što me povuklo da napravim jedan izbor koji je apsolutno, da kažem, možda ličan, možda neko bi to možda i drugačije uradio, ali s obzirom da je i moje trajanje jako dugo, imam veliki broj tih tekstova i onda sam napravila neku trijažu i sakupila da se na neki način vidi i napravi presek onoga što se dešavalo u likovnom životu grada.